No, ajmo da vidimo šta kažu današnje novine, a sa osvrtom i na jučerašnje. Na današnji dan, inače, pijetet nalaže da se to kaže. I svakog 20. i 21. oktobra pričamo istu priču. Ja sam imao ličnu tragediju na današnji dan, koja nema veze sa politikom i sa svim tim stvarima. Pa nekako taj dan mi inače služi za ono in memoriam i to, ali... Služi za one nesrećne đake u Kragujevcu koji su pobijeni na današnji dan i danas već postoji jedna veoma obimna i nečasna literatura o tome ko je kriv za to i ko snosi odgovornost. Ubijeno je između 3 i 7 hiljada stanovnika Kragujevca i okoline i to za čudo divno cifru nisu morali da ubijaju Nemci nego naši moderni istoričari. Okej. Okay. Neka bude istinita priča koja god bude. Međutim, tu se sa istinom i prestaje. Onda počinje priča ko je kriv za to. Pa krivi su neki partizani koji su napali neke Nemce. Gde su ti partizani napali te Nemce? Iznenadićete se, nije bilo u Švarcvaldu, nego je bilo u Šumadiji. Pitanje otkud Nemci u Šumadiji, ako to pitanje ostavimo sa strane, a da bismo nastavili revizionističku priču, to pitanje moramo da ostavimo sa strane. Znači, normalno da će Nemci biti u Šumadiji gde bi bili. Je li tako? I sad neko isprangio te Nemce, neki čak kažu na posebno surov način, što je sad onako poseban argument. I ti eto naši Nemci grešni koji su postradali su na kraju kraja bili osvećeni pravedno time što je streljeno 3000 građana Kragujevca i od toga valjda negde između 300 i 400 đaka Kragujevačke gimnazije. Toplo pozdravljeno od strane naših desničara. Jer tako treba. Tako treba postupati sa zulu plemenima kao što su Srbi. Tako nam treba kad smo hteli da pružamo otpor, kad nismo hteli da budemo roblje. Tako treba. Treba da nas pobiju. Naravno, u tom pobijanju su učestvovali naši dični Ljotićevci koji su na čelu sa onom životinjom Arisavom Petrovićem privodili narod na streljanje. Uz jedno još ciničnije objašnjenje mnogih desničara, da je Arisav Petrović eto dovodio cigane umjesto Srba. Što je meni ovako posebno odvratno, ne zato što sam neki naročiti ljubitelj cigana, nego jednostavno kako je to nisko, kao dovodili su cigane. A šta su oni? Nisu ljudi. Neverovatno šta našim ljudima pada na pamet. Kako se opravdava kad imate jednu zadatu tezu? A teza je da okupator ne može biti kriv. Dakle, teza je definitivno plemenitog udbaškog porekla. Cela ova priča desničarska je odatle potekla. I sad ona mora da ima za cilj da objasni smo mi krivi za ono što nam se dešava i da je kolaboracija dobra za potrebe današnjice. Što kaže, ne lajkera sela radi, nego sebe radi. No, ono što me raduje u celoj toj priči, da ne znam koliko puta već sam pričao o 20. oktobru, pričat ću još danas u emisiji, neće me mrzeti jer ove ne mrzi da svakog 20. oktobra seru kako smo dobili pravu kaznu 21. oktobra zapravo, jer smo bili nevaljali, pa smo dobili po guzi od Nemaca, neće mene mrzeti da pričam. Isto me neće mrzeti pričani za 20. oktobar, dan oslobođenja Beograda i praktično Srbije, mimo Vojvodine, ali praktično oslobođenje Srbije 20. oktobra, gde je dan komunističke okupacije. Pa je čak neki idiot napisao, to sam čak i objavio na svom Facebooku njegovom, to je idiotska potpuno misao, da je pre 75 godina, dakle danom oslobođenja, nestala srpska nacionalna ideja. Koliko zlonamernosti mora da bude u tome? A gde je bila srpska nacionalna ideja 41. 2. 3. Gde se sakrila? U jugoslovenskoj vojsci u otadžbini. Se tu sakrila srpska nacionalna ideja ili se možda sakrila u Nedićevskom i Ljotićevskom pokretu koji su bili podrepaši Nemaca? To da li je, sad da odvojimo neke stvari, da li je korisno biti podrepaš Nemaca? Ili nije korisno? O tome može da se debatuje. O jednoj stvari ne može da se debatuje, a to je da li je to časno.
Jer oni sami kažu da je Nedić žrtvovao svoju čast. Zašto bi žrtvovao čast ako je to časno? Ako je kolaboracija časna, onda on nije imao šta da žrtvuje. Ako je nečasna, onda je nečasna. Sad mi hoćemo i da prdnemo i se stisnemo i da se žrtvuje čast i da ostane časna. To tako ne biva. I neće ni biti. Jel? I sad u celoj toj priči, evo, traju dva dana, opet svađe. Pre toga se srpska nacionalna ideja čuvala, jel tako, u Jugoslovenskoj vojsci u otadžbini, pre toga u Kraljevini naročito se negovala srpska nacionalna ideja i takve stvari. Zapravo veze s mozgom nema. Naša nacionalna ideja se nije očuvala od 900, pa od Krfske deklaracije naša nacionalna ideja počela da trpi. Drugo je pitanje šta ćemo mi o tome misliti, ali od Krfske deklaracije na ovamo srpska nacionalna ideja više ne postoji, postoji samo kao jedna isprva jugoslovenska nacionalna ideja, a danas anacionalna ideja, kapitalistička ideja koja nema više nikakve veze s nacijom. No, rešili smo da tako bude i da vaspitavamo mlade naraštaje da budu idioti da misle. Međutim, ono što hoću da kažem, ja sam duboko uveren da sve te ljotićevske priče, ovde izuzimam amatere ljotićevce, ljude koji pričaju i nedićevce koji pričaju zato što su negde nešto pročitali bez dubljeg razmišljanja i sad to ponavljaju i tako dalje, ili čak i isključujem one ljotićevce koji su čitali dela Mite Ljotića, iz njih izvukli neke zaključke koji su negde neki od tih zaključaka i nisu ni nemogući ni rđavi. Pokušavam da budem objektivan koliko mogu, ali mainstream koji je nastao u tom pogledu je definitivno pokrenuo novac. Dakle, dve stvari su morale kumulativno da se steknu da bi se ljotićevsko-nedićevska priča raširila Srbijom. Ostavimo po strani da li je ona tačna ili ne. Recimo da je tačna. Recimo da je savršeno tačna, iako je bazično netačna, ali recimo da je savršeno tačna. I sad imate situaciju, ili bar ja tako razumem tu situaciju, vi prvo morate da ispričate tu priču u nekom komunističkom ili tek postkomunističkom vremenu, dakle taze postkomunističkom vremenu, u kome to može bude i opasno, po zdravlje, život i tako dalje. Neko mora da vam omogući, izgleda da vam omogućuje priču da to slobodno pričate i da ne odete u zatvor. Neka UDBA je morala da odustane od toga da hapsi ljude zbog takvih stavova. To prvo pada na pamet. Druga stvar, da biste svi dokopali medija, da biste i dobili prostor da pričate te priče, vi morate negde u suštini da, i to nikada ne treba podcenjivati te stvari, vi morate negde da dobijete pare. Moraju postoje profesionalci koji pričaju neku priču. To ne može da bude potpuno amaterska priča, moraju postoje profesionalci koji to pričaju. I za čudo divno da vidite kako postoje. Kako su se našli profesionalci koji tu priču pričaju i 30 godina kasnije pare još uvek cure. Za neke znam da su primili pare da pričaju tu priču. E sad ostaje pitanje ko daje pare za tu priču. To nije beznačajno. Odgovor na to pitanje bi značio odgovor i na mnoga druga pitanja. Odakle pare? Ko daje pare? I zašto daje pare? To nisu američke pare. To nisu pare američkih četnika ili ne znam ja čega. To su pare koje su domaće porekla, koje se daju za ove svinjarije. Tako valjda. E sad, da mi to hoćemo, vidimo, nećemo, vidimo. Masa, u principu, masa ljudi ponavlja ono što čita i što vidi. To čita, to vidi, to ponavlja. Ko Švaba, tralala, ne uključuje se. Kolike matrične izraze čujete. Ja da sam svaki put stavio dinar u kasu kad sam čuo kako je Nedić žrtvovao čast, da niko nije se zamislio oko te gluposti. Ako je imao čast, kako je mogao žrtvovati? Kako može se žrtvuje čast? Kako može da žrtvuješ čast, a ostaneš ponosni kolaboracionista? To je sama floskula po sebi podkazuje sve. Međutim, narod generalno ne voli da misli. Takva mu je priroda, voli gotove matrice i to je to. Kaže, obeleženo 75 godina od oslobođenja Beograda, Srbija i Rusija protiv falsifikovanja istorije. Ovde naravno nije u pitanju ko je oslobodio. Međutim, upitan je politički sistem u čije ime je izvršeno oslobođenje Beograda.
Danas ne može se sakriti u ostalom da su Crvena armija i Partizani, jeli, Narodno-oslobodilački pokret Jugoslavije, su oni oslobodili Beograd. To jedva da može se sakriti. Moglo bi, ali bi mnogo koštalo i mnogo bi odnosilo vremena. Ali je sad važno objasniti da to nije rađeno u ime određenog političkog sistema, u ime izvesnih socijalnih, ekonomskih reformi i tako dalje, nego malo to je ono kao neka kosmička činjenica, eto, pojavili se neki ljudi, oslobodili i to je to, uz revizionističke priče koje su sada već uveliko tu, da su zapravo četnici oslobodili Srbiju, a partizani su onda došli od nekud i preuzeli tu pobedu. To su teorije ovakve kao što je Miloslav Samardžić. Od nekud su se pojavili partizani i od moćnih četnika preuzeli pobedu. Kako se to desilo, Bog te pita. Važno da se Vučić tamo lepezanio sa Medvedevim, da su obojica ispričali priče, ono svoje i tako dalje, i tako dalje. To je tako. Beogradska operacija, kad se petokraka vijorila sa Palate Albanija, i tako dalje, i tako dalje. Priča je zapravo nešto na što bi trebalo da budemo ponosni. Bili smo pobednici, ne jedini pobednici, ali da se razumemo, ni Rusi, ni Sovjetski savez nije bio jedini pobednik u Drugom svjetskom ratu. Bio je najveći pobednik, ali nije bio jedini pobednik. Ne treba uopšte imati iluziju da je neko sam pobedio Nemce, no, prosto to je bila jedna saveznička grupa koja je pobedila Nemce i u toj savezničkoj grupi smo bili i mi. Nije to mala stvar. Ali ajde, zaboravit ćemo mi to i teraj dalje. Vlastimir Vilisavljević kaže, ja sam veteran Crvene armije, 75 godina od oslobođenja Beograda, Vlastimir Vilisavljević je to upamtio. Kao i Mojčika Draganče iz Kosjerića, nema ga da se javi, ne znam da li je dobro ili nije, ali te priče su dragocene. Nažalost, mi nismo spremni da ih čujemo. Mi nismo spremni čujemo priče o oslobađanju, nego smo spremni slušamo priče o okupiranju Srbije od strane zlih crvenoarmejaca i tako dalje. Priče o silovanjima, priče. Šumarica kojima se ćutalo, 78 godina od nacističkog zločina u Kragujevcu, Hitlerove vojnici su streljali 10% žitelja grada i tako dalje i tako dalje. Šumarice o kojima se ćutalo. Nije se ćutalo u vreme komunizma. Ćutanje je počelo kad smo odlučili da izvršimo restauraciju kapitalizma i da dovedemo obskurne istoričare, folirante, lopove, plaćenike koji će da nam pričaju istoriju. Kad zaboravite priče, šta vam srce kaže, šta je istina? Da li su Nemci u Kragujevcu mogli pravedno da pobiju 3000 ljudi? Šta vam srce kaže? Svaki čovjek u sebi ima neki osjećaj za ispravnost, osim ako nije plaćen ili nije funjara. Ima u srcu osjećaj na to šta je pravda. Šta Nemci traže uopšte ovdje? Kakve veze? Šta oni traže ovdje? Kako su oni došli u poziciju da ovdje ubiju 3000 Srba u Kragujevcu? Kakva krivica komunista, kakva krivica na kraju kraja u nekim akcijama poput Kraljeva, a mislim i Kragujevca su udruženo nastupali i Nemci i partizani i četnici, ali je nekako ta četnička priča nestala iz toga. Ovo je sve bila odmazda za partizanska ubistva, četnici koji su učestvovali zajedno, valjda nisu ni čvrge udarali nikome. Oni su izvučeni iz cele priče, što pokazuje koliko je mufljuska cela priča, koliko je prevarantska. I sad u celoj toj priči šta vama srce kaže? Ja sam siguran da za svakog čovjeka koji je iole moralan, da u srcu ima samo jedan odgovor za ove stvari. Sve ovo drugo je projekat koji mi danas moramo da trpimo, slušamo razne folirante, lopove, lažove, prevarante, stalno jedne iste priče, ne možemo da izađemo iz 44. godine. Ja mislim sad knjige koje govore o komunističkim zločinima 44. 46. da imaju jedno, kad bi se naređala jedna na drugo, već imaju 2 metra. Sve jedno isto, jedne iste priče. Potpuno, dakle, ludilo vlada. Potpuno ludilo vlada. Obeležena se nedobro oslobođenje naše predstavnice. Dobro, Sergej Nariškin, direktor spoljno obaveštene službe Ruske federacije, zaborav istorije vodi u tragedije.
zaborav istorije. Većina ljudi i ne zna istoriju, niti ima potrebu da zna istoriju, a ruku na srce nema potrebu da zna ništa više od tekstova pesama narodne muzike, nema potrebu da zna išta. Ovde se ne radi o znanju istorije, ovde se radi više o nečemu što se nekada zvalo predanje. Šta vi predajete deci? U smislu dajete deci. Šta predajete deci? Predajete im priču da smo mi bili loši momci na svojoj zemlji, onda su došli neki dobri Nemci protiv kojih nije trebalo da ratujemo. I meni je naročito simpatična ta skaska koja se ove, kao šta smo mi uopšte oslobađali Beograd, šta čemu Sremski front, trebalo je da ostavimo Nemce ovde. Pa samo neko ko je umno zaostao može da misli da bi Nemci vladali Srbijom i Beogradom, a ne bi vladali Berlinom. Tamo bi im Rusi uzeli Berlin, a ostavili bi ih da vladaju ovde. To čovjek samo treba bude mentalno zaostao, ma ne, ni to nije dovoljno. Da poveruju takve budalaštine. No, šta se radi? Fića kaže, Filip Majkić, Ćao Milanče, kaže, samo jedna mala dopuna ovo oko Kragujevca, odnosno priča da su partizani nešto posebno surovo pobili Nemce. Konkretno da su ih masakrirali i stavljeni genitalije u usta, pa su tobože Nemci bili veoma ozlojeđeni kad su to videli, te prosto bili prinuđeni da surovo streljaju decu. Reč je o klasičnoj izmišljotini, partizani su postali zasedu u nemačkoj koloniji, nisu i ni prišli. Zapucali su, Nemci su se organizovali, pružili otpor, partizani su se povukli. Laži da su ih masakrirali, prosto Nemci su pokupili svoje mrtve i ranjene i nastavili dalje. Partizani nisu ni prišli nemački mrtvim i ranjenim, u osnovu da su im prišli, niko ranjen ne bi ni ostao. Što je još jedna mala nelogičnost u priči. Masakrirali mrtve, a ranjene valjda pustili na miru. Četnici su došli do ranjenih, pa su ih pustili, a partizani su pobili valjda. Što se tiče priče oko cigana, to je klasična fora i podmetačena. To je bio čest izgovor za klanja u čisto srpskim krajima. Tako je, na primjer, i Kalabić, kad mu je Draža tražio da objasni šta se desilo u Kopljarima pored Aranđelovca, kad je poklano preko 40 ljudi, poslao dopis da je zapravo pobio cigane. Stara fora. To kao cigani su ljudi manje vrednosti. To je u njihovoj optici desničarskoj zaista tako funkcioniše. Zaista tako funkcioniše. Su to ljudi manje vrednosti. Možeš mu raditi šta hoćeš. Svinjarija svoje vrste. Ali nema veze. A ovo o čemu se radi, ja to znam, Filipe. Ja znam tu priču. Priča je potpuno izmišljena. Ali danas nema graničnika. Danas možeš da izmišljaš šta god hoćeš. Ti vidiš da dolazi nova generacija, zanavljaju one stare koji su ušli u 80. godine. I sad zanavljaju nove istoričare. Za jednog od njih ja podozrem da je ozbiljan duševni bolesnik. Dakle, za drugog znam da je prevarant. I tako dalje, tako dalje. Zanavljaju ekipu koja će priča ovu priču dalje. Priča je izmišljena. Na kraju kraja. Ajde da vidimo i ovako. I šta bi se desilo? Ovi nisu streljali ljude zato što je donesena odluka negde u Nemačkoj da se strelja 100 ljudi za svakog Nemca kome je odsečeni polni organ ustima. Nego za svakog ubijenog Nemca 100 Srba. Na koji način ubijenog? Sa polnim organom ili bez njega ustima. To nigde ne piše. Potpuno je irelevantno. To je cela priča. Otkud njima pravo da oni nekog tamo streljaju zato što ovaj eto ne pristaje na njihovu okupaciju. Ok, pravo jačega, ja to razumem i ne sporim, ali ne moramo mi da seremo sad mnogo o tome. A volimo. Paško kaže... Ako si žensko i važiš za časnu i poštenu, ne radiš misionarske fore, a ipak radiš blow job i hand job, da li si još uvijek nevina, poštena devojka? I pritom se prezivaš, recimo, Nedić. Miloslav napisao like knjige, nigde ništa konkretno, sve u duhu nevidljivih taktičko-strateških četničkih pobjeda nad nemačko-bugarsko-ljotićevskih operacija, Nedićevci ipak uzima čudno majak. Ma pasi, ti kažem da ljudi rade kako im se kaže. To uopšte ne treba imati nikakvu predstavu tome. Oni rade kako se naredi. Svako ko misli da su ti ljudi nešto kao sami razmislili pa saznali, pa došli do materijala, to su priče za malo decu. Čak i ako se popišu žrtve komunističkog, recimo, terora, šta to znači? Da u Srbiji posle 3 godine, ajde kažemo 3 godine okupacije, gde je postojao
bilo je nemoguće bez okupacionog aparata, srpskog okupacionog aparata, sprovoditi okupaciju. Da li je moguće da nema krivih, da su svi nevini, da je sve bilo kao da rata nije ni bilo, da su došli komunisti i pobili neke nevine ljude? Pa kako može da bude nevin ako je bio, a najveći broj njih jeste, bio u sklopu okupacionog aparata? Mi možemo da razgovaramo o tome, da li kazna treba bude smrtna, ne treba bude smrtna itd. itd. Ali priče o nevinim žrtvama aboliraju krivce. To je zadatak. Sve su žrtve bile nevine, ma nemoguće. Za 3 godine niko nije krao, nije sarađivao, nije potkazivao. Za 3 godine su svi bili nevini. Time ovi revizionisti pre svega vređaju inteligenciju srpskog naroda. Ozbiljno se vređa inteligencija srpskog naroda. Šta to znači sad? Svi nevini. Posle 3 godine grupnog seksa svi nevini izašli odatle. To je nemoguće. Moje mišljenje je da su komunisti sigurno tresnuli i nekog nevinog, ali sam siguran da su i mnoge krivce propustili. Mislim da su bili veoma selektivni i da su bili, neću kaže majke Tereze, ali bili su načelno dobrodošli. Ja za sebe nisam siguran da bi u njihovoj poziciji umeo da budem tako dobrodušan i uzdržan. Ovo najozbiljnije kažem. Jer okupacioni aparat je morao... Pogledajte koliki je danas okupacioni aparat u Srbiji. Pa mi recite šta mislite o tome. Vrlo jednostavno. To je tako. E sad, šta mi hoćemo, kako mi hoćemo da razmišljamo i šta ćemo, to je drugo pitanje. Mi možemo sada postavimo stvari, naravno stvari ako se posmatruju ideološki. Ako se, jer šta je desnica zapravo uradila? Izbacila je pitanje pitanje bilo kakvog morala. I to je u redu, u politici morala i nema. Ali sad je interesantna stvar da oni baš svojim protivnicima, zapravo svojim dedovima komunistima, moderni desničari, priopćavaju da im moral nije bio kako treba, su bili nemoralni. Pa ne može. Mislim, ili ćemo izbaciti moral, ili ćemo ubaciti moral, ali onda će važiti za sve, jedno i drugo. Ne može sad biti moralno klanje u Vranićima, kad su to četnici ili uradili, a nemoralno nešto drugo. Drugo, koliko puta sam čuo priču da je u Jajincima pobijeno više Srba od strane partizana nego od Nemaca. Postoji neka potvrda za to. E sad, svaki istoričar, kvazi istoričar, plaćeni istoričar, zastrašeni, ucenjeni istoričar, šta god da je, istoričar pedofil koga drže za to ili ne znam ja šta, svako od njih može da ispriča priču kako god hoće. Kao što kažu, lepote u oku posmatrača, lepote i u oku publike. Vrlo je jednostavno. Publika hoće da veruje ili neće da veruje. Publika i ne traži dokaze. Kad bi trebalo da se pruže dokazi, čitava koncepcija bi se srušila. Ovi ne moraju da pokazuju, dovoljno da izvikuju parole. Čitav neki sporazum između, u Lepoglavi, između komunista i u zatvoru, jeli, ustaša pre rata, sporazum koji je očigledno u Lepoglavi odštampa na geštetneru. Za čudo divno nije na pisaćoj mašini, što je bilo logično, nego sad treba verujem da su oni imali geštetnere tamo i tako dalje. Odštampali su o uništavanju, sporazum se tako zove, sporazum o uništavanju srpskog naroda. Ono srpskog je velikim slovom. Dakle, onaj ko je izmišljao tu čitavu stvar, nikada ustaše i komunisti ne bi stavile pridev srpski velikim slovom. Ali onaj ko je to pisao, taj ima emociju za srpski narod i onda je to napisao pridev velikim slovom. Ajde, idemo dalje. Onda je sve to uništiće srpski narod na ovaj način, idiotska priča potpuno, i dole Mile Budak i Moša Pijade potpisali. Ali pazite, ne potpisom, nego su odštampana njihova imena. Bez pečata, bez ličnog potpisa. I to je pušteno na net i to je desetine hiljada pregleda, ljudi kao odvratni komunisti, ustaši i tako dalje. Jedan potpuno neautentičan dokument na prvi pogled. Ne treba da budeš Sherlock Holmes da vidiš da je ono prevara. Nema veze.
Dakle, lepote u oku posmatrača, patriotizam je u oku posmatrača, istina je u oku posmatrača. Sve, mi živimo u doba postmoderne, sve je stvar tumačenja. Milanče kaže, pozdrav Milane, kad smo na toj temi već dali, ste ostali stava da treba praviti diferencijaciju između Ljotićevca i Nedićevca kao duha kolaboracije i ravnogoraca, pošto sam primjećivao vaš ambivalentan stav u pogledu Draže. Prilog tezi da ipak treba praviti neku diferencijaciju jeste i činjenica da je istorija Drugog svjetskog rata svedočila o velikom broju sukoba ravnogoraca i Ljotana. Ja to uopšte nemam nikakvu dilemu u tom pogledu. Draža je ipak krenuo kao antifašista. Gde on posle završio, to je drugo pitanje. Ali ne može biti, ja znam, iz porodičnih priča, koliko je sad verovati i mojoj porodici, jel? Da je Draža ubacivao crne trojke u Beograd da likvidiraju Nedićeve saradnike. Ja mislim da to jeste istina. Sada ne pričam zašto i kako mislim da je to istina, nije samo priča. Nego to hoću da kažem, naravno da postoji ogromna razlika. Draža nije sedeo u Beogradu u kancelarijama. Draža je puno rizikuo, imao je borbu i protiv Partizana, nešto malo na početku i protiv Nemaca. Ovi su kolaboracionisti par excellence. Neki dan je bila godišnjica streljanja Pierre Lasalle, francuskog Nedića. 45. su ga streljali. Svi su streljali svoje kolaboracioniste, samo mi od njih pravimo heroje. Mi smo jedina zemlja u kojoj se od kolaboracionista prave heroje. Ne znam kako nam to ne pada u oči. Naravno, postoji razlika. Kaže, Miloš Mašalović je tako ubijen kao osveta za Vučka Ignjatovića. Pazi, ne znam ja silne pojedinačne slučaje. Nego je prosto očigledno da nisu isto. Očigledno da nisu isto. Nedić je i pre rata bio pronacistički orijentisan i zbog toga je bio udaljen iz vojske i pustio je da treća armija, čini mi se, ili kako se zvala, Vardarska armija, propala za dva dana. Čitava armija, pustio je Nemce. Mislim, Nedić je zlikovac par excellence, ono, srpska majka. Ali dobro, svako bira ko će mu bude majka. Nema tu neke velike ljutnje. Ovi su odabrali da im Nedić bude majka i to je to. To ti kažem, lepote u oku posmatraču. U jednom trenutku su Srbi počeli da se bude iz komunizma, ali kao i uvek kada Srbi to rade, to buđenje je bilo u kontri od onoga što si sanjao. I sad jednog jutra ustaneš, govorim o ljudima bez mozga, ne o ideolozima, ne o onima koji su Vuk Drašković, Šešelj i tako dalje. Ili danas ovi novi. Nego govorimo o običnom čovjeku koji jednog jutra ustaje i se kaže, vidi, sve su nas lagali, istina je potpuno drugačija. To je nemoguće. To je predstava čovjeka sa IQ 90. Da tako može bude. Prava predstava bi bila otprilike neko nas laže 70%, neko nas laže 30%. To bi bila neka, ajde, kreneš kao neku polaznu, jel, radnu hipotezu da je moguće da su te lagali jedni i drugi. Međutim, ako bi rekao lagali su nas jedni i drugi, onda te to tera na pažljivo razmatranje priče i istraživanje činjenica. Što bi za revizioniste bilo veoma loše. I onda se bežalo od činjenice i od dokaza. Onda se pobeglo utiske i u crno-belu sliku ostvarimo. Na kraju smo završili sa tim da su komunisti slagali sve, a revizionisti su sve rekli istinu. O tome se radi. Znači, potpuno je pogrešna stvar. Nema ozbiljnih istraživanja, nema ničega što je naročito ozbiljno. Moderni istoričari danas mogu najviše se osloniti na to šta će UDBA da im da kao svojim radnicima ili saradnicima, možda je bolje reći, da vidi šta će dobiti. To je to cijela priča. Ima veze s mozgom, pa pogledajte logiku zbivanja, logiku priče. Logika priče će vam reći sve. Ona neće biti tačna do u petu decimalu, znate. A vi vidite, neko je bio 3 godine u šumi, borio se. Došao iz šume, dobio rad. Zasluženo, nezasluženo. Pa svakako zasluženje od onoga koje sede u Beogradu ovdje i kolaborira s Nemcima. Ne može da bude uopšte, ja ne vidim dilemu. Ne vidim kako bi mogao biti ispravan taj koji se lizao sa okupatorom, koji je sve vreme držao logore ovde
I kad kaže 20. oktobar, eto, okupirali su nas. Pa dobro, šta mislite? Šta su mislili logoraši na Banjici i u ostalim logorima u Srbiji kad su ti logori oslobođeni? Šta su i oni plakali za Nemcima? Što Nemci nisu ostali? Što nije ostao Ljotić, Nedić, nego što su došli partizani? Pa ih izvadili iz logora. Šta mislite o tome? Otkud logori u toj Srbiji? Da li znate, a trebalo bi, mislim, možda je prilika i da se kaže to. Možda je prilika i da se kaže da su ovde postojali, da je ovde postojao konzulat nezavisne države Hrvatske. Da ste imali za vreme Drugog svetskog rata ovde ustaše koji su šetale Beogradom, koji su radili u konzulatu. Da se u štampi za 3 godine u Srbiji nije pojavio jedan negativan tekst o ustaškoj državi, o NDH. Jedan tekst o Jasenovcu, bilo čemu drugom. Sad ti isti kojima to ne smeta, smeta što se sad samo o tome ne priča. Ćutali su komunisti, nisu dali da se priča o Jasenovcu. Što je ćutao Nedić, nema veze. To je opravdano, jer je žrtvovao čast. S tako prevarantske priče, tako rđave priče, tako toliko pokvareno, da ja nemam reči. By the way, prema što nastavimo priču o tome, da ne zaboravim da kažem da je prodata jedna od najvećih fabrika u SFRJ. Industrija motora Rakovica je prodata za izvanrednih 10 miliona evra. Mogli su i da je poklone. Nisu morali ni tih 10 miliona, to će tako Vučić. Nema ni za jedan zemljotres u okolini od toga da da. Kako je to strašno, kako je to jezivo. Dakle, priča je vrlo jednostavna. To kad krene, kad dođu ovi dani jesenji, pa kad krene ko je bio u pravu, ko nije bio u pravu, uvek ponavljam, evo sad ću reći, inteligencija je za čoveka presudna stvar. Ko ne može da razume, ne može pronikne, on je osuđen da sluša priče. Ko može pronikne, može. Recimo, šta je osnov, šta je zlatni gral kolaboracionizma? Dakle, zašto su opravdane izdaje kolaboracije? Pogledajte i današnje vreme, pa će vam biti jasno. Postoje razlozi za to, je li tako? Postoje. Postoje mnogi razlozi da poljubiš u dupe šefa, da se učeš u dupe direktoru, da poljubiš u dupe nastavnika svog deteta. Postoje mnogi razlozi i često ćete to nagraditi. Ti razlozi su tu i često nisu ni beznačajni, ni banalni, time se nešto dobija. Pitanje je nešto drugo. Šta narod dobija time? Šta zajednica dobija time? Dakle, Nedić se postavio razumno, kao i svi ostali, postavio se razumno. Da vidi šta može da se spasi. Ljotić takođe, veoma racionalno postupanje. No, čast ljudska ne poznaje razloge, ona je refleks. Čast je refleks. To mi nećemo da shvatimo, mi hoćemo, verujemo da je čast odluka. Ne, čast je u krvi, nije u mozgu. Da je Nedić imao čast, imao bi u krvi, ne bi mogao da je zgazi. To je zlatni gral. To ne može da se pređe preko toga. Čovjek koji u krvi ima čast, to ne može. Bojović nije mogao da bude general Bojović, Vojvoda Bojović. Nije mogao da bude okupacioni predsjednik Srbije, iako je bio ponuđen pre Nedića. Prosto zato što je čast u krvi. I to je to. Tako, kad ne možeš da nađeš čast, ti onda počneš da čeprkaš po razlozima. To je uobičajeno. 100 puta rekao, kako ti neko siluje kevu, ženu, otadžbinu, ti ćeš uvek pronaći razloge da mu ne vratiš silom. Nije pametno, ima ko to od nove misli i tako dalje i tako dalje. Međutim, ako imaš krvi, ako imaš testise, ti ćeš vratiti pa makar zemlja propala. E sad, te dve grupe ljudi će uvek postojati. Obestestišćeni tipovi koji traže razloge za neaktivnost i mužjaci sa testisima kojih je sve manje, ali koji neće da trpe. Neće da trpe. Mi smo stali danas na stanovište onih obestestišćenih i danas novih istoričara koji isto ne nose testise, nego nose
male teftečiće u koje popisuju ne nemačke zločine, komunističke zločine, ne četničke zločine, samo komunističke zločine popisuje. To ne može častan čovjek da radi nikad. Tako da, vraćam se na ono, spajam priču, čast ima neke veze sa testisima. Iako to na prvi pogled ne izgleda, dakle, onaj ko nema testise, ne može da ima ni čast. I to je priča o svemu tome. Kako smešno izgledaju danas, u odnosu na revizioniste srpske, kako smešno izgledaju, ne znam, Tepić, Obilić, Gavrilović i toliki srpski heroji, kako oni moraju izgledati smešno i neracionalno. Nisu postupili kako treba. A ove gnjide koje nemaju testise, one će postupe kako treba, dakle, racionalno. Pa ne mogu heroji da budu istovremeno i Nedić i Sinđelić. Ne može tako. Jedan od njih mora biti heroj, jedan mora biti ili lopov ili budala. Ne može bude sad obojica da budu heroji. To je nemoguće. Apsolutno nemoguće. To što neko misli da kao vreme daje boju stvarima, to nije tačno. Vreme ima uticaja na mnogo šta i ljudski život i istorija su neobrtljivi, ireverzibilni. Međutim, gest je uvek isti. Obilića i Sinđelića deli 400 godina, Sinđelića i Tepića još 150 godina. Gest je isti. Ima istu težinu. Nema veze, vekovi prolaze, ali ta muška strana bića ostaje kao i ženska ostaje. I sad mene treba neko da ubedi da je Sinđelić i da je Tepić bio budala, a da je Nedić baja, ono, super tip. Ja ne mogu to da verujem. Ko hoće da veruje, nek veruje, ne mogu mu branim, ali to je to. Da. E sad, šta još govori o tim ljudima? Govori to što su zbrisali. To je večita priča. Dobro, ako ste baš takvi divovi bili u odbrani svog naroda, što ste vatali maglu, što niste ostali ovde poginete? Eto, to je bila Nedić izvanredna prilika da povrati čast, da ostane i da pogine ovde. Šta je Mita Ljotić išao u Sloveniju da organizuje otpor protiv komunista? Šatro nije video ko je jači, pa se još zavaravao da imaju neke šanse. Mi govorimo o kraju rata. Heinz Guderian, nemački, da li kasnije bio i feldmaršal, nisam siguran, kaže, video sam da smo izgubili rat, kad sam video plan Barbarosa 41. godine, znao sam da smo izgubili rat. On je to video 41. Neko je to video 42. treće. A šta treba, verujem da Mita Ljotić 45. još nije video da su izgubili rat. Pa ako to nije video 45. onda je stvarno dunster. Onda sa te strane ga treba i posmatrati. Mislim, priča. E sad, nikakav ljudski materijal ne niče na mokroj krpi. To je ono o čemu treba razmišljati, zapravo što je centralna priča. Nikakav ljudski materijal ne niče na mokroj krpi. Nemate vi sad odgajanje na čistom razumu. Stavili su ga u inkubator i tamo je na čistom razumu odgajan. Ne. Čovjek je produkt socijalnog, biološkog razvoja, kulture. On ne niče na mokroj krpi. Nećete naći nikoga iz dobre kuće. Nećete naći nikoga iz dobre kuće ko će hvaliti kolaboraciju. To su ljudi iz loših kuća. Od loše krvi. I to je tako. Mogu me mrze zbog ovoga što pričam, ali to je vrlo jednostavno i prosto. Kad neko zastupa neku ideologiju, kad priča o nekoj ideologiji, on zapravo zastupa sebe. I kad neko priča o tome da treba čmaroljubiti strance i tako dalje, on govori o sebi. To što on vama preporučuje da radite, to isto nemojte zaboraviti nikad. To je samo preporuka. Niste obavezni to da radite. Dakle, mišija filozofija, filozofija kolaboracije ima duboku i genetsku i socijalnu, biološku predispoziciju. To je tako. I u takvim porodicama koje imaju mišije, poreklo će se naći poneki solunac, naći će se poneko, ali znate, stvar je u tome što se za neposlušnost dobio metak u glavu u to vreme.
Pa su ovi uspevali da pokrenu i poslednja govna su uspeli da isteraju na front iz prostog razloga što ko nije hteo, mogo je da bira samo drvo s koje će ga streljati, ako i to mogo da bira. I sad vi slušate da ljudi koji vas uče da je kolaboracija dobra, non stop to pričaju, oni istovremeno su tu, to ljudi kojima su puna usta tradicije, običaja, vere. Volio bi da mi pokažu na koju tradiciju, na koju veru, na koji običaj se oni pozivaju kad hvale kolaboraciju. Koji je to istorijski model prema kome oni sude? Pošto su im usta puna vere, običaja, svega, tradicije, oni su glavni zaštitnici. Objasnite mi na kom primjeru to temeljite. Čime se ponosi srpski narod? Koji su to kolaboracionisti kojima se ponosi srpski narod? Kroz istoriju. Vi kad slušate njihova objašnjenja, kako tumače tradiciju, običaje, veru, vi morate misliti da se nalazite u dušnoj bolnici, a ne među normalnim ljudima. I to baš u nekom odeljenju gde su ta epileptična stanja na visokoj ceni. To je tako. Dakle, ono što je rasno, što je sojno, što je zdravo bilo u Srbiji, dakle, oduprlo se kolaboracije. Da li je to bilo najobrazovanije? Jer ovi često se kao komunisti su pokupili neobrazovani šljam. Moglo bi se o tome diskutovati jer mnogi među njima ne da nisu bili neobrazovani šljam, nego su bili veoma obrazovani. Tito uopšte pored sebe nije imao neke velike nepismenjakoviće. To je bio Koča Popović, to je bio Lola Ribar. To su bili mnogi obrazovani ljudi su bili tu. Ali hajde recimo da tražimo ko je to bio prosečan tip. Radnici. Pa dobro, da li neko razume da su radnici između dva svetska rata bili kao radnici, jeli? Avangarda, njih nije bilo mnogo. Najviše je bilo seljaka, inteligencije onako ni za što nije bilo. Sećate se da samo dvojica profesora univerziteta u Beogradu nisu potpisala izjavu lojalnosti okupatoru. Takav je to šljam i danas i onda. Šta je trebalo da budu? Imao je radnike, kalfici, ono, a šta su imali ovi drugi? Sve su imali akademike. U Nedićevim ovim trupama, jeli, žandarima, sve su bili akademici. Nije bio ni jedan nepismen. Što priče sve. E, tako idemo kao okupaciji Beograda 44. godine. Ta priča vodi u tom pravcu. Došli su divlje, oterali pitome. A pitomi su samo kolaborirali, nisu ništa loše radili, samo su potkazivali jedni druge, slali na banjicu, likvidirali jedni druge i to, a inače su bili divni ljudi. To je tako. I tu nema neke, to otužno moralisanje nad žrtvama komunista je, pokazuje da o politici i istoriji ne znaju baš ništa. Šta znači moralisati na žrtvama? Ko je pobedio ima pravo radi šta hoće. Rimljani su govorili ve victis, teško pobeđenima. Najsigurniji način da ne postradaš i da pobediš. Ko neće pobedi, ko izgubi, taj nema neki izbor, mora snosi volju pobednika. Da li protiv toga postoji prigovor? Može da se istakne, ali je potpuno besmislen. Možete kaži, da, vi ste pokvarenjaci koji, tako divne, one priče, kao došli su partizani pa su streljali srpske industrijalce kojih je bilo 6 miliona, pa cvet srpske omladine koji je pobijen 2 puta, prvo na Sremskom frontu, a onda u Beogradu, pa onda sve pismeno su pobili. To su takve idiotije, takve priče koje su ne nerealne, nego su bolesne, ali ozbiljno bolesne. To je tako. Nisam sem dva, tri izuzetka, doduše i ozbiljna izuzetka, ozbiljne ljude, nisam sreo ljotićevce koji umeju da napišu rečenicu suvislu. Oni se žale, šta sam ih se načitao, oni se žale na nepismenost komunista koji su došli u Beograd. 70 godina kasnije, oni su manje pismeni nego oni radnici koji su ušli u Beograd 44. Ti Titovi gelipteri. Ovi su manje pismeni od njih. Imaju oni objašnjenje zašto nisu pismeni. Zato što je Vuk upropastio jezik i pismo. Inače bi oni bili pismeni. Nego Vuk im je zasmetao. Sve to meni jasno.
Dakle, zbog svoje nepismenosti oni ruže pismenost uopšte. Bagra koja se zacarila tu na toj revizionističkoj strani, ona ruši svaku pismenost, svako znanje ruši. Svaki dokazni postupak, svaku metodologiju, svaki pokušaj da se dođe do neke istine ruši. A sve u ime istine. A zapravo podloga za sve to je nedostatak hrabrosti u sebi. Oni ruže hrabre, a uzdižu kolaborante. Tu nema ljudskosti nikakve. To nije materijal ljudski. Oni ne predstavljaju neki veliki broj u srpskom narodu. Možda 3, 4, 5% ljudi. Međutim, ne treba zaboraviti da im gomila medija stoji na raspolaganju. Što uopšte nije za podcenjivanje. Morate se pitati zašto jedna beznačajna manjina, bez obzira da li se radi o nevladinim organizacijama i drugosrbijancima, ili se radi o ovima koji umiru u patriotizmu i nedićevštini, odakle njima, koji su vrlo malobrojni, toliki mediji na raspolaganju? Ko je taj ko to može da im da da pričaju priču? Pa će vam biti sve jasno odakle potiče. Puna su im usta priče o srpstvu, veri, tradiciji, običaju, 300 čuda, a oni sami ništa od svega toga nisu. Niti su Srbi, niti su vernici, niti su patrioti, niti su pametni, niti su pismeni. Oni su jedan suvišak koji je istorija stvorila kao kalcifikacija kad se desi na nekom organizmu. Dakle, kad je sirotinja dobila dozvolu da se bavi politikom, da misli o politici. Kad je ona dobila pravo na slobodnu reč i na slobodno mišljenje, prvo što je uradila, prestala je da misli. Počela je samo da govori. To je tako. Pravo da se nešto laprda je potisnulo obavezu da se misli pre nego što se laprda. Dakle, ja odbijam da me neki dronjaci, vi svako za sebe mora da odluči, ali ja odbijam da me neki dronjaci uče šta je 20. oktobar, šta je 21. oktobar. Odbijam da su Nemci bili naši, a da su komunisti bili stranci. To nikad neću prihvatiti. Prvo, to se ne može dokazati nikako, a drugo, ja to i emotivno odbijam. Iako možda ne bi trebalo. Odbijam da su Nemci pobili manje ljudi od komunista. Oni sami kažu da su istreskali negde oko 400.000 Srba pod veselim Nedićevim režimom. To je 10% stanovništva tadašnje Srbije. Nije to malo. Dakle, ne verujem da su komunisti pobili dodatnih 400.000. Odbijam da je Nedić bio srpska majka samo zato što to ovi Nišći duhom tvrde. Svet Srba nije svet Nišćih, bar ja tako mislim. Mislim da Srbi nisu Nišći i da ne treba da budu Nišći, iako nas siluje da to budemo. I mi delom i prihvatamo tako nešto. Srbi su nekada bili željni moći, vitalni, puni snage, puni želje za životom, želje za pobedom. Uvek su prezirali gmazove i kolaboraciju. Čitava naša epika svedoči o tome. I partizani i četnici su predstavili to neko muško lice srpskog naroda. Svako na svoj način. Onoliko uspešno koliko su znali i mogli. Nedić i Ljotić zajedno sa Nikolajem Velimirovićem su predstavljali pobunu gmizavaca protiv onih koji hoće hodaju uspravno. Tu uopšte ne odlučuje ko je bio u pravu teoretski, nego kakva je čija životna praksa bila. To je to.